Molim? Daj ceva da. Alo? Daj ceva da. Alo? Nema ga. Pa čega otišao? Otišao napolje. Ma daj ceva da. Ko si ti? Alo? Alo? Jebem te malo. Pregriješ se broj. Alo? Alo, reci. Daj dževada. Koji dževad, bolan? Pa dževad! Reci. Alo, Jesse. Alo. Alo. Šta ima? Ništa, šta ima kod tebe? Ma nema, ali ništa, je, izvini. Znači, Ana je ovaj, sam da ti kažem, malo prije su moji rođaci nešto zezali, ja pričala im za tebe, onu, kako se sviđaš, jeb ga i oni uzeli mobitel. Aha. Nisi normalni. Kako se zoveš? Ana. Aha. Šta imam kod tebe? I ne znam, ili me se sjećaš? Ko? Sjećam. Alo? Alo? Sjećam se. E, super, mislim da se ne sjećaš, bož dragi, rekao, ali razmijenili brojeve. Hoćemo znaš negdje. Molim? Hoćemo znaš negdje. Pa može, kad hoćeš. Hajde sad. Pa, nju, ne mogu sad, mogu jedino večeras u 8, ali ne bi napoje, pošto kiša možemo otići do stana ili u autu biti. Pa dobro, možemo kod mene ili otići do stana. A gdje ti je stan, tačno? Novo naselje, nema nikoga kući. Aha, e super, super. Hoće li nosi šta ili... Šta? Hoće li nosi šta za piće, jelo, pizzu hoće naručiti ili... Treba ništa, sve imam tamo. E super, joj, srce stano. Pa dobro, hajde naćemo se to u grad kod bosa, pošto sam ti ja dole kod blizme i dana. Pa može, zato na tom novaj broj. Okej, okay. Eto... Halo. Mani. Ovo mi pričam, znaš, ovo mi se pitam, da se stvarno nađemo, znaš. Pa ja. Okej, nema problema. Pa u 8, eto kod Boss Burgera ako znaš. Dobre, kod burgera, kad dođem u 8 sati kod Boss Burgera, nazad ću ja. Može, haj, ljubim te. Ajde, čao. Alo. Ej, alo. Alo. Slušaj ovo. Molim. Auto mi je u kvaru, ne mogu nigdje hodat. Aha. Da dođi ti, uzmi taksi, dođi u nego nas i ja ću tamo tebe pričekat. Aj, može onda. Aj, pa kad ja dođem gore, ja sam vidjela gore nekakvu, ima ćevabđinca, mislim. Ima gore, ima. Eto, okej, ja ću doći do tamo do ćevabđinca, u 8 ću biti gore pa ću se trznut. Hajde, samo na trzni, ja ću stići dolazi. Jel imaju, jel si sam u stanu ili ti imaju drugovi? Sam sam u stanu. Aha, ako imaju reko drugovi, da povedem drugarcu. Pa dobro, ponesti drugarcu, ponjeću ja drugovi. Okej, aj, ljubim te, da. Halo? E, sam da ti pitam, odakle ti moj broj? Odakle je moj broj? Pa dobila od Garce. Ja nisam dobila od Maje. Od koga sam dobila? Od Maje. Kakve Maje? Ne znaš ti Maju, jel? Ne znam. A čak, hajde ispričaj. Večerač kad dođem, sad ću fino objasniti, pošto vidjela sam te u gradu, znači u Tuzli ovdje. I onda sam rekla, joj, je dobar momak, jebi ga onu. Kaže, meni drugarca, joj, draga Ana, pa imam ti ja njegov broj. Mislim, ona je veda tvoja drugarca, nekako se poznajete. Ja govorim, pa dem daj, evo te broj da snađem s čovjekom, da izađemo i tako, kaže ona, hajde evo ću, ima vada ono što stan, zato sam se ja pitala da idem u stan. Evo. Eto. I tako da, ne znam, ništa, kad ja dođem gore, ja ću se javiti. Ali bit ću u crvenoj haljini, eto, da me lakše prepoznaš. Može. Aj, ljubim ti sa. Halo? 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 Evo, čekam te na stanici. Za 15 minuta. Za koliko? 15 minuta. 15, možda. Ja nisam vidjela koliko je sati, ja mislila neki pola 6. Pa ti rekla ovo, sam rekao, ne mogu sad vidjeti, ako rekao momku, a nisam normalna. Hajde sad ću ja. Hajde, dobro, čekam. Hajde, daj, čao. Ej, halo. Halo. Znaš gdje stat? Gdje? Kad ideš, uzmi taksi i dođi tamo kod skretana na gradinu. Kod Lamela. Na Gretinu? Ne, kako skretanje na gradinju, kod Lamela. Aha. Da može? Ona je gore ovako uzbrdo ima neki put, jel? Da, eto, ona će se pokupiti tamo s autom. Aha, pošto nisam ja jeb ga odavio, ono, u Hrvatskoj sam malo, ovdje sam došla preko Jasusta. Aha, dobro. Reci taksistu kod skretanja na gradinju, Lamela. Aha.
Ja, može? Može, može, ajde. Kretanje na gradini u Lamela, ajde okay, to reći. Okej, čao. Alo. Gdje si, mačkice? Dokaš. Evo me, mačak, ja u Bosu. Sjedim jedin. U Bosu Burgeru, jel? Ja. Što ne dolaziš vamo? Pa, zato što drugarca neće povela i nje ona govori neću, gdje ću u stan mom kotić. Mhm. Sjedi ga. Ja ću biti tamo u gradu. Dokad ću biti, jel? Ja. Do pola jedanest ću krenut, pošto nešto me starca zovu, moram kući. Do pola jedanest, jel? Da, da, da. Koliko sada sati? Pa, ja mislim da je oko 8-5. Osam sati, ovaj. Ja. Ajde, možda ću ja malo dođu grada, nisam sigurno. Ajde. Ako budeš htjela, ovaj, samo reći pa ću ti ja naručit neku, nešto pojedeš tako. Naručit ću ja tebi, nemoj ti meni ništa naručivati. Okej, ajde. Ej. Mali. Dođite vi u stan, neće vam biti ništa. Bogat. Boga mi, ne treba ništa da bude, samo ajde dođite na kafu. Hajde, evo sad ću je pokušat nagovorit. Šta misliš, Majo? Pa, ajde, eto. Ej, jeb ga. Hajde, ajde, dogovorit ćemo se. Neće, jel? Aj, sačka dok skontamo, hoćemo li? Pa, ja se ne znam, ja, pa ja se možem. Aj, zove Tanju. Hajde, pa dođi se, neće vam ništa biti. Hajde, možete nas biti tri, jebi ga. Hoće i Tanja i ova Maja jedna, Marijana. Sad četvoro ste li, jel? Malim? Ajde, da sad, dođi se. Mali? Četvora, jel? Ne, tri nas, ima ova Marijana, Maja i zovemo i Tanja, i ja, Ana. Koji taj momak od vas? Malim? Koji taj momak tu? Ma sjedim ova u Bosu pa se čuje, va, ja ranije. Aha, dobro, ajde. Znaš, naje, doći sam na skretanje kod gradine. Kod Lamela? Ja, kod Lamela. Ajde, dobro. Ajde, čao. Ajde, čao. Jesi to, Lutko, jesi sjela na taksi? Pa nisam. Nije, neću oni, jel? Neće, jebi ga. Ej, jebi ga, pa dođi ti sama. Pa ne mogu, jebi ga, ja sama gore. Što? Pa crnjak mi. Da ti strah? Pa jes me strah, gdje me neće biti strah. Ma šta će te biti strah, ba, grizem? Joj, pa nije mene tebe strah, ali evo te taksista i tu, otkud ja znam da će mene odvesti na pravo mjesto. Pa deba, kako, uzmi onaj radio Tuzla taksi. To nije žuti na krovu. Ko je onaj? Ja ću platit. Ona je na faka. Da, ja ću platit. Neć krševi se tu. Deba, ne dođi. Men treba ba klimatizirano auto. Jel, hajde. Da. Kad te ostaješ u gradu? Pola 11 je rekla, jel? Da. Ajde, ovdje čućemo se kasno. Okej, ajde, tako. O? E? Mali. A da dođi, sam sam u stanu, dosta sam, nema više da radim. Joj, pa, ali ne mogu ja kad drugarca neće. Dođu sama. Pa ne mogu ih ostavit. Kako ih ne moš ostavit? Joj, pa znaš su ti zajedno s ranima, i u stvari s ranom, na primjer, i rođakom. Pošto mi jedna drugarca, jedna mi rođaka. Reći da trebaš ići u bolnicu, jel? U bolnicu, jel? Rođak mi došao iz Njemačke, ja reći to. Aha. Hajde vidjet će u paltu, pa ako bude, ja ću nju... Slušaj, dođi ti, ja sad pokusit sa ovitom akciju drugarca, hoću da ide u leta. Ja. A šta ti to voziš? Audi. Koji? A4. Aha, dobro. I... Halo? Ja, halo. Aj sad ću ja snima malo se govori, pa ću ti ja... Ajde, nazovim. Ajde. E! Halo? Ajde dođi kod tenjica, ajde sad ću ja dođi sa autom tamo. Ma, da ti mene malo ne fura, saš dođi. E, bogam, eto, dolazim. A ja dođem li džaba? Ja sam kreten, dolazim, eto dođi. Ajde, dobro, ajde. Ajde, evo. Ajde, halo. E, evo meni na tenjicu. E, pa ja sam na tenjicu. I ti sam na tenjicu? Ja. Hajde, stani ovdje. Aj sad, imam jedno iznenađenje za tebe. Šta? Hajde, poslušaj. Hajde. Upravo ste bili na skrivenoj kameri. Za više informacija idite na www.dembosch.nl. Doviđenja.